rekao sve i mislim da si igrao trip, a onda 14. Pa onda od dva. Bliže, još bliže. Uzdi ga Tomo, uzdi ga. Tomo, priđi. Evo ruka, Tomo. Samo rekao ti odmah uzdi ga. Ništa, ništa, prati tamo, ništa, ništa, ništa. Soleš, soleš, te sve bi skupiš. Ne, Tomo, ništa. Probaj, probaj, to ne šutaš sada. Kiki. Sam Tomo. Još, ima. Dobro. Ostavi. Soleša. Soleša. Ne, ne, leđa. Ima. Još ima, možda mi to. Pomesti lopci. Gađaj levo, ne ljuda bo. Skoči. Samo, slobodno. Gađaj,
Samo ideš ti. Tako samo, igraj samo. Prvi gol! Van! Priđi vamo samo, samo iz njega. Stop!
ljudi. Neki, ti si tu da uzmeš loptu, znaš? Ajde, što vrnem poslije, ajde, što vrnem poslije, ajde. Ajde. Čekam poslije, kako da Se stani mirno. Tapo, tapo.
se igrao se rubio. Radja, brate. Yeah.
Bravo, Mali! Bravo!
sam i sam udao, nije sam da nije što se... Thank you.
Thank you.
Vemo posle. Ne, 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 ne
Senjak. Čekaj, Miškovi, čekaj! Na mjestu, Miško! Izdjelaj! Vamos a ver si vamos a ver.
vidjeo si da nije, vidjeo si da nije. Vidjeo si. Kad tomu daj dopuliranje. Капитен жути, а? Мајстере, жути за капитена. Вредење по националној основи. Bilo bre. Thank you.
najbolje možda izvijelo se mene. Šprice bi Miljana bi koje njemu, lud li on? Gdje šprice ga me, molim ga kaš, nemoj ga kaš, ko to će pričati, ne mogu ga slušati, nego ga šprice, molim te. Viš da nije normalno. Ajde mu kažemo, bi makar tome se stavio. Ma, nije ga bi kao nazvao, misliš da ćete poslušati? Ne znam niko isi vrti. Ovi je povinjiti izboru, ovi je razvojeni za rajkom. Ne, ovi je ne izbor. Da, da, on je bio Kočov! Ne, ne, gani ti je. Kočov! Ti je što vam je kriti. Čekam! Ne,
Pa dobro, pa pao je, jebe mu mater, ako je van terena. Doktor ulazi. Pa jeste, pa dobro, aj malo fair play. Pa može li fair play? Pa prosto, može li fair play? Jebe mu se van terena. A neka nastave igru, nema ide, nema veze. A neka nastave, pa, evo. Dobro, Salac. Ne, nemoj da vratiš mi. Dajte gol, nek se pomere našto. Bravo. Jebo ti budo, ovo da ti jebem. Bravo, desne. Ma jebem te ja tebe. Evo, ko mi će vam vratiš. Idole! Pa ja ti odam tem. Sam ja kriv što... Tu se muče, bravo. Može mi ne, kajde krijete za nas. Kajde se. Ajde sad. Lele, lele, ajde. Nema nazad pobit. Desno ide skroz. Bravo. Odi bre. Nemo. Nemo li? Nemo li? Nemo li? Nemo li? Nemo li? Nemo li? Bravo, spontane! Bobi! Imaš karton, mali? Pomognite desu stranu. Ajde, Veljko! Ajde, Miki! Gledaj sam! Nema! Nema! Gazi bre! Ajde! Daj me tebe, se ne uporate tebe! Dobro je deset, dobro je deset! Bravo koč, ajde, jebi ga! Udari ga dvojka, udari ga, jebem ga ja! Ajde, ko se sledeću ulazi, Ivane! A! Strelica je taman izašla! Vidio strelu tu! Ajde, sad. Desetke, trojka! Ajde, čujemo vas, ajde! Vidio stranicu to već! Ajde sad igramo, ti mirno! Dođi na prvu, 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 dođ
Tam ide kiša. Proto sam vidi.
Krenu ovdje tamo. Ovo da se vidite, suje i da je budne sve vrede. Niste tu, tri, dva i mali, mi se povrkamo, mi ste tu mali sad da kaže, mali se dneve, se dmeramo i mogu da svi go ovako. I ne bi će niko bunio. A on napadne na rano, neko da stoji. Ja je vidim, ne znam, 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 ne Kapitan Lazio iz Radnice, kaže, gledala sam, Luka je rekao, Luka kaže 100%.
Ovo se možda vidjelo, bolje se vidjelo nego vi tamo koji su se polepili. Prvi pol su bolje vidjeli. Ko je bilo ovo? Znači, to je bilo izvuče, možda svi vidjeli. Ali ovo, isto, da najes, ali vi znaš što je tri hodine. Ne zvati. Dobro, da je da svira, a ne da pravi zepan. Da je svira. Jer on tamo mogu da dobijeli nešto kako to razi direktno se na drugi žutu. Oni su izgledali ne znam koliko bi je, znači kad je gledalo. Oni su izgledali se na tako posle slobodno pa to što ti kažeš ajde gori pogledajte se u oči, ko smije sramota, vodite jedan ulaz, vidimo dva jela. Sve igrate nekad je da pobedite. Možda vidimo, možda možda se baca klinica na nas. No, mi nemamo nikad klinicu. Borimo se mi kao i više se borite. Gle, tamo be. Imaš levo, evo sredinu. Evo sredinu be. Gledi bilo. Dobro, dobro, Miško, pušti ga. Dobro je. Levu stranu, tako be, ne napadni ga, levu stranu. Evo ti, vidiš ti ga. Našao! To što je isto važno. To su pobedni. Dobro ti budalo na nas. Kaj je ovo? Ovo je bol, ajde! Ej, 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 Lobo uzimu. Uzimu. Leđa malo, Toni. Koja? Leđa, leđa. Samo ja opet. Ne, ne. Leđa! Leđa! Toni, begaj napred! Njega! Puši, puši, puši. Opet po tebi, pa vam budalu. Dobra lopta, Nešto grozi. Mora govori lijepo. Znači, ne znači, što je na živo kako tomu. Dobro, legenda. Da, da, da. Da je nešto jedan ti ovo ovo da ti jedno reći Lomo za gradu, tako je sad će vidjeti Toni, ajde, pošti mi pojci Toni Sam smiri! Bravo, Bersalo! Ide jedan be, jedan! Miško, napadni ga! Napadni ga, Miško! Nema! Dobre! Ostači, će mi vraća se iz posebe. Dobro je, dobro je, zareži jedno. Mnogo lepo je ovo korakljeno. Ajde, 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 ajde. Ko je izrazao iz igre? Dvojice su i senjike. Damir. Damir Vigor, da. I...
Ličić, ne, ne Ličić, ne, Škoči, Sala, Vršković, ne, Pipno, Dominik, ne, Dominik, Dragelja, sad ću baći na njegu euro, ne, Dominik, Nemanja i Josić, Nikola, sve šta. Pričan je u tačku, došli to je u njih. Ma, govorim, Adnić, znači mi igramo, da mi smo pogušali, ne znači što je u njih. Da igrača svaki be! Samo bi prežešti na vodinu. Kako skupljaš mi još cilje? Rekli ima mi se sve. Opa, ti kako je, on kao da ne vrati. Imam. Bilo je da ušli bi odpojanje baci. Kaže mi to za dužo. Rekla, ono je. Ale sada ovdje na sve, koji vodi? 4. Sada, pravda. Što bi on jedan ne pušta bi? Ende, ja vam sam ne bi što ne bi. On jedan. Ne te to oni da ne zavu. Kako ono je? Idu Slobodane na predku, gdje nazad, na prediši, predi centar na tamo. Činim, poslije se ljute što je... Ne, ne, mislim s loptu idi na tamo. Da, da, možda za lute do tebe da. Na tebe niko ne obraća pažnju. Kaj je to? Ajde, Kruš, uzmi, prekid, prekid, prekid slobo, odmah! Gurni mu, gurni mu, gurni mu! Tako, prekid, odmah! Levo, ej! Dobre! Sam Miško, doma me! Izbri! Sam, sam! Ne izlazi, čekaj ti. Come on.
je jeden pohrad, že se si vlaží. A ne u sredinu, be, evo ti to malo levo. Neće to. Znači pušta, jebem te, trener. Ne bi euro dobiti. Sam sam sam. Aj zadrži, prebaci na njeni stranu. Moj u sredinu, be. Ne u sredinu. Sam. Evo Toma. Sam lopku, pobodi si. Ako treba, prekini kontru, faul. Dobro, dobro.
sredinu, u sredinu ne stoji, ne gledaj tamo, u sredinu pomogni. U sredinu igraj, da se čite. Tri sedmi budu, znači još, a još 8 minuta do kraja. A to, pa 32. poluvremena, znači 60, ne? Da. Ide za Markuze! Polako, Slobodane! Roni, nemoj da tražiš to, bre! Povredit ću te! Ajde, otrenite se, otrenite se! Još 8 minuta. Ne, 8, još 8. Ne, još 8. Okolo ne, tu, gde ćeš tamo? Padni ga, padni dok ne sprimi. Dobro, ne čekaj tu. Hej, hej! Sam! Zagradi, zagradi. Pa zagradi, čvrsti, zagradi, ne onda pušaš. Polako, Dejane, polako, Dejane, polako. Poigra ovako, Jedan.
Gledaj ovaj kapitan šta radi, provocira. Ha? Thank you.